Kada bi vam neko pomenuo da možete kupiti pametni sat za $100, verovatno biste pomislili da se radi o kineskom pametnom satu ili o kineskoj kopiji pametnog sata. Pa ovaj put ste pogrešili, zato što se zapravo radi o Motorola Moto 360 modelu, koji je u poslednje vreme snižen na samo $99. Ali, čak i pored svoje trenutno snižene cene, nemojte zaboraviti da se zapravo radi o premium modelu pametnog sata, koji je svoje putovanje započeo sa cenom od $279 za model sa metalnom narukvicom. Ovde se radi o Motorola Moto 360 satu prve generacije, koji je jako dobar sat, ako ne i među najboljima, čak i ako postoji već druga generacija ovog sata. Odlikuje se kućištem i narukvicom od naređujućeg čelika sa leptir kopčom, kao i heart rate monitorom na pozadini sata. Što se tiče prateće opreme, tu nemamo puno izbora. Jedina prateća oprema je ovaj bežični punjač koji je ujedno i vrlo elegantno postolje i USB kabel kojima se ovaj punjač povezuje u struju. Kutiju nažalost nemam jer sam ovaj sat kupio pre malo manje od godinu dana, tako da sam je bacio, ali je vrlo minimalistička sa malo sadržaja unutra. Što se tiče karakteristika, sat se odlikuje ekranom rezolucije 320x290 piksela, 512 MB RAM memorije, 4 GB skladištenog prostora i baterijom od 320 mAh koja će vam izgurati tačno jedan ceo radni dan. Ali to nije razlog za brigu, zato što kada dođete kući, sat samo stavite na ovo elegantno postolje i on postaje jedan vrlo lep noćni sat sa pozadinskim osvetljenjem koje možete podesiti da traje u zavisnosti od toga koliko vam treba. Jedino što sam zaboravio da pomenem vezano za ovaj sat je njegov procesor koji je samo single core procesor takte 1 GHz, ali to naravno nema tolikog uticaja u samom radu na satu. Ovde možete vidjeti kako izgleda komunikacija telefon-sat. Upravo na levoj strani sata smo dobili notifikaciju sa telefona i ovde sada recimo gledam informacije o satu, mogu da biram neke razne opcije, da uđem u podešavanje. Sa desne strane imam telefon koji se povezuje sa satom samo putem jednog klika. Na telefonu možete vidjeti neke dodatne opcije koje ja ovde ne mogu da vidim na satu. U suštini, sat je vama direktna komunikacija sa telefonom bez potrebe da ga vadite iz džepa. A single core procesor ovog sata svakako nije nešto što stvara bilo kakav problem u radu. Za kraj nema šta mnogo i reći. Činjenica je da se radi o jako lepom i elegantnom satu koji je i dan danas potpuno funkcionalan, a ima neke napredne funkcije koje kineski satovi nemaju, kao što je recimo funkcija kojom će se ekran upaliti pokretom ruke. Tako da šta čekate?